Ivan je bio besan na Miljanu, pa su ušli u sukob. Ivan Marinković ušao je danas u sukob sa majkom svog deteta Željka, Miljanom Kulić. On je bio besan na nju, kako tvrdi, Miljana je pipala ljude po krevetu, što je njega zgrozilo. On je krenuo da šutira i ruši kantu po kuhinji, jer je vidno bio besan na Kulićevu i njeno ponašanje. Radiš bre budalo, idi leči se, rekao je Ivan. Dođi, dođi, rekla je Miljana. Da ti zviznem jednu šamarčinu, rekao joj Marinković. Dođi pas koji laje ne ujeda, rekla mu je Miljana. Videćeš kad izađeš napolje, pipaš tu ljude po krevetu, rekao joj je Ivan.